The Mr. Zurich. É, da Timala. Ai, ai. Šta radi ovaj evo? Pali nas. Slepic. Ja, ovaj, onaj drugi medic je već palio Uber, idiot. A na koji klik pališ Uber? Desni klik pa levi. Pa joj idemo. Izleti. Jebo ti putu sam ga, znaš kako. Nemam više Uber. Znam. Jebat ću me. Iza tebe. Jel me sprdeš? Šta je sa lišta? What the fuck, bro? What the fuck? Pa joj, ovo ću morati da vidiš, brat. Snimio si, ja? Da. Ma kidaj, bre, momke. Ujebo mi mati. Ne. Nije ovo je naš. Gde smo upali ovo? Ajde. Ajde, spumpa, recimo. Jebi ga. Ovdje. Šta se sad... Neki duh mi obuzio, ej. Evo ga. Da, ja ću sad testerom na njega, jes! Ajmo opet, može? Ajde, samo sekund. Evo... Ajde. Čekaj, jel se kaže izvinem ili izvinim? Htio sam da se izvinem. Izvinim. Kad moram sređujem sve preko poruke u pičku, man. Opa, evo su. Ajmo. Jel me healuješ? Da. Ajde. Tu sam. Ajmo. Critical. Juuu, critical, neee. Mrtav si. Bravo, Deni. Samo heal. Bravo, ti, ajde. Samo heala iz oku, bre, ajmo. Ma da bre. Ma da bre. Nemoj tako da ješ brzo. Ajde. Moram da iznenadim. Ajde. Još malo i Uber charge. Ali nemam više metkove. Iza nas. Čekaj. Metkovi. Šta je bre ovo? Jel smo mi uzeli? E, ako su ovi klan... Majke. Jasno, Zoka brate. Opa. Dođi vamo, bam. Ubi ga. A put sam spumpajao. Jebote, čuš ove duhove? Ne, isključeni su mi duhovi. Ugasio si? Ma da. Ja sam smanjio na baš malo. Jao, uzeli su nam control point. Ajde ovdje. Jao, ne, Pyro, ne mogu da veram. Ubio me. Ja ubio ovog. Bravo. I tebi se desilo. Da. Evo me, Paja stiže. Samo ne znam kuda, evo me. Mamu im jebem. Ajde. Samo sekund. Healovao sam te. Može. Jo, imam 100 metkova, ajde. Ajde da preotmemo mamu im jebem. Bum. Ujebot. Eksplodiraše glave na sve strane. To. Ma tako je. Smo uzeli? Da. Ne više metkova. Ćao sine. Pazi. Jao ne, usrsi se. Čekaj, trčim ka tebi, ajde. Evo, vratio sam se. Čekaj da ishilemo ovog lika. Heavy, nemoj to da mi radiš. Ne, ubit ćemo. Gde si? Evo me, konture tako. E, tuki. Ajde. Mare, kide. Tako je. Ajde, dođite, brate. Čekaj, im ja prvi da ga healam.
Ajmo. Ne, ne ti. Ajmo. Ajde, ajde, ajde. Ajde da preuzmemo care. Eno ih, evo ih, dolaze. Evo me dakle, za... Dakle, tamo, tamo, tamo. Evo me za pola minuta, bre. Uzeli smo. Evo me, sine. Ajde, car. Tu, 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 bravo, bravo, bravo. Brate... Kako me je ubio, bro. Stižem, e, izdržite. Ja, 5 sekundi izdržite, brate. Ajde. Bravo, mare, bre. Stižem, stižem. Ja gorim. Ne, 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 ne! Paju, brate, jel te zaklo ovaj majmun? Ne, nego sam progoreo. Levo mare, levo, tu tu tu, levo, levo još mare. Cela levo, iza nas. Stižem ja, čekajte, izdržite. Healuj Deni, brate. Ovo je naša, ovo je naša partija. Healujem svo vreme, brate, svo vreme. Sve vreme. Sve vreme. Mare defended control point. Evo me za 3 sekunde, brate. Evo me odmah. Jesi ti živ, jesi? Evo me. Šupičku mater. Tako je. Tam se dere, a? Tu sam liče. Volim da viče, volim. Jao, onog snajpera tamo. Ko je uzo? Ja, say my name i... Ne sad, ne sad! E, pazite, evo ga ovaj. Šta je bilo? Čekaj, da namesti malo ko ubio šoku. Mare, sve strane glede, jel ih ima svugdje? E, brat, moram po municiju. Levo, mare, levo, mare. Dobili smo, brate. Jesmo. I umro sam. Dobij smo. Nismo bre. Kako nismo? Nismo. Šta je overtime? Overtime je kada su oni, kada je protivnički tim tu, a nama isteklo vreme. I ne može vreme da istekne ako ima još protivničkog tima tu. Razumete? Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo, nek izađe neko. Čekam vas. Evo i dolazi nam ovaj. Brate, najbali smo sad, ljudi. Ma šta smo najbali, evo ga prazno, evo. A gde ste vi? A evo me stižem, bre. Da, ljubim vas. Oooo, brate. Kak me pre skine u jebote. Gdje ste vi da vas healujem? E, zauzmite mid jebote. Dođi u bazu, u bazu, u bazu, u bazu, u bazu. Au, ja ne znam gdje je baza, izgubio sam se sad. Ostani tu, ostani tu. Vidim te, vidim te ja. Paju, puc se brate iz svega. To, paju, ajmo. Au, brate. Alekovi, gdje ste bre? Brate, tu uvek. E, tuki. Gde si ti, brate? Evo mi stižem, ajde. To meni nije jasno. Ja sam se izgubio negdje. Ajde da preuzmemo, ajde da preuzmemo, čim preuzmemo... Evo me, tu sam. Evo dolazim ja, čim preuzmemo, pobedili smo. Nemoj sad. Evo me mare odmah, brate. Ajde, brate. Jebi ga. Jebote. Znaš što gubimo, bre? E, preuzmite, čoveč. Ja bi rado da sam živ. Ajde, ajde sad opet. Ajde, pa joj, trčite vam. Evo me, idem, iza vas. Vidio, dakle? Snajper mrtvi imaju. To je to, izgubili smo. Da. Ajoj, me sprdaš. Ako neko uleti sad... Evo, probat ću ja da uletim. Overtime za njih, brate. Nije, kraj. Ajje. Ko je sranje? Debilizam, brate. Uiii. Wild Paya fell to a clumsy, painful death.
Ajde provamo bre neki drugi ovaj mod. Sa, na primjer, ajde igramo ovo do kraja. Ono, push the cart i te fore, što je, se dobija nešto ili... Pa onako, brat. Ajde. A mi jebim keo sam. Ovom gore majmunu mora da jebeo mater u priču. I dalje živ, ne mogu da verujem. Beži liče. Jebali smo majku, bravo. Da. E, ajmo. Treći level. Doći. Doći. Ne, dal ga je uništio, ne mogu da verim. Šta bre? Uništio mi je minigun, ovaj bre, turret, minigun. Uuu, šta ih je sad, uuu, najbolji smo se. A spaj, opet, jebem li mu majku. Jebem li mu majku, pičku, e. Kada? O, tako do jaja smo iskidali. Ajmo. Ajde, healuj me. Da, ajde. Znaš šta je fora, nemaju više, evo ga spaj. I dobio je head. Bravo. Healuj. Healuj. Cepaj još, healuj. Ovo je healova je nekog drugog, gle. Evo ga. Evo ima ovdje health. Ajde. To. Ajde nas. Ajde moram da healujem i ovdje. Kakvu bre ima ovo idošu, kurac. Ali oni nas i dalje kidaju, brate, ne znam kojim je to dom. Držimo se, brate, evo pogledaj koliko smo vratili već. Super smo, ajmo. Ovaj pasko si i ti, ovdje smo do ja uradili te trio, brate, ne mogu da verujem. Aj, samo da ostane ovako. Ma dođi. Bravo. Ma kidam bre, ajmo. Ne mogu da dođem do tebe tamo. Dobro. Ne ti, izvini. Nego neki me zvao. A, traži medika, ja? Aha. Gde ćeš ti? Da uzmem munić. Oooo, jebao si mi, majka. Aj, još malo Uber, ajde. Jao, vraća se ovo, ej. Pa vidim. Ajmo. Aj, Uber još malo. Ajde. 93. Čekaj, nema metkove za Uber. Nema metkove za Uber, niti health. Aj sad, spreman se. Čekaj još healtha samo. Pun si bre, ej, ajde. Dođi vamo bre. Dođi vamo da ti jebem materu, pičku, da vam jebem svima. De, koliko minuta? Ima još 2 minuta. Još 2 minuta, brate. Aj. Ček da uzim metkove. Kidamo, samo naši killovi sad skaču. Ajde, vrati se nazad, pedele. Ajde. Ne znam kako da ga vratimo nazad. Gdje si pa evo? Tu sam, nego me izjebao me. Vidim. Dođi vam. Dođi nazad malo, ej. Čekaj da ubio medika samo. Ajde. Ubio sam. Ma da bre. Ima još 8 sekundi bre. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evo ga, vraća se. Evo sad se vraća. To ti kažem? Da. Ma bre, dođi bre. Ma bre, dođi bre, Uber, ajmo sad Uber. Vraćamo momke nazad, gde su da... Ma umri bre, toko jedna bre. Tako je car. Kako kidamo ovu partiju? Ajmo još minut, ajmo ljudi.
Dobri smo, dobri smo. Da, ti i ovaj paskus, brat. Svaka vam čast. Ajde, ajde. Jeb, aaa, oh, sad su mi izrešetali, fuck! Dođi nazad. Bežim, ali, uuuu, ubit će me. Ajde, ajde, popoliš. Ne mogu proći od ovoga. Čekaj, idem po health. Ajde. Jo, a dobio sam, hvala kurcu, pa sam dobio. E, još 30 sekundi, teško da, op. Čini mi se da ovo bio spaj njihov. I meni. Ušao. Ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Još 9 sekundi i to je to. Ajmo, ajmo, ljudi, znači... Aj, pa jo. Tu sam. Uber, ma dođi. To je to. Overtime. Vraćaj se, guljica. Tako je, brate. Kao, tako je. 7-3, 7-3, brate. Znači, ne mogu da verujem, brate. GG, brate. Kako kucaš? Ipsa. A. Ouuu, ouuu, kako smo odigrali. Ekstra. Ne mogu da verujem, brate.